najljepše u zajedničkom životu i što pre prvo dete, pa drugo, treće, četvrto. I da pevaš kaštenje. Koliko oni budu želeli i koliko im dragi Bog podari, naravno. Kad ćeš i ja se ženiš? Da li si našao pravu? Protiv koga? Pa da li si našao neku devojku? A nije vreme za mene još. Šta ti tražiš? Ja mislim da da ima dosta njih koji su pre mene na redu, tako da mislim da je rano za ta pitanja. Hoćeš zapratiti sa kumom? A ko je kuma? Aleksandar Modenac. O, obavezno, obavezno. Šta ti tražiš u devojci? Pa samo neke normalne stvari, poštovanje i ništa. Nisam ja neki probirač. Rekao si da voliš da se provodiš po Amsterdamu. Da li dama treba da se provodi sa tobom, da proprati sve tvoje želje i ama? Gde u? U Amsterdamu, rekao si da si tamo šetao puno, da ti je tamo bilo prelepo. Da, pa da se provodim u Amsterdamu bio jednom na dva dana. Pa nemam pojma, mislim generalno kada imate nekog s kim vam je lepo, mislim da nije ni bitno gde ste, tako da... Pa kažeš da nije danas vreme za tebe da se ženiš, se plašiš braka? Ne, samo mislim da treba da prođe neko vreme, da treba ja da sazrim, to nisu male stvari, brak nosi veliku odgovornost i sutra i deca i porodica, tako. Mislim, ne bih volao da se oženim, a da ne proživim nešto što bi trebao kao momak i da posle ispaštam zbog toga. Da li misliš da ti se i živeo? Što je danas naslavljuju tvoje bivše devojke Aleksandra Bojena? A što bi im bilo lepo? Ona je kuma, hoćeš nije imati to zbog trem mene nego zbog Vanje, a je opet Aleksandar i ja, ne znam koliko puta, ali opet ćemo da kažemo da smo prijatelji, da smo kolege, da se poštujemo, tako da što bi bilo neprijatno, neke kuma živa i zdrava i čestita mi kumstvo danas. Čujete i viđate? Privatno. Ne, pa samo kad sarađujemo i ovako na nekim zajedničkim druženjima, mislim da nije negde ni prirodno da se mi družimo, sada pijemo kafu, ali gde god da se sretnemo, pozdravimo se i stvarno, nemamo problem ni da sjedimo jedno pored drugog. Zašto? Znači, ne praktikuješ da piješ kafu sa bivšim devojkama? Kako? Ne praktikuješ da piješ kafu sa bivšim devojkama, ali tako? Pa ne, pa generalno mislim da teško je sad biti s nekim prijatelj posle veze, da se sad s nekim družiš redovno, ali svakako smo u dobrim odnosima, mislim, to je bitno. Da li daje nešto? Zašto njena veza sa Istakom nije uspela? Po veseljima, ali i po dobrim specijalitetima. Ti si gurman i možeš li da odoleš dobrim gurmanom? Ja nisam ja ništa ceo dan, verujem, da bi mogu da vučem košulju. Sad kad odem tamo za švedski 103, tagiraću da ponesem. Šta ti je onako omiljeno? Da li si mesojedi ili... Pa svašta, ovdje u Topčidercu je stvarno onako širok izbor, imaju nešto plodova. Što kažu, plodovi mora i plodovi tora.